Zamislite tek prvi govor Lava Pajkića, pa mislim... Ali on ima iskustvo pred kamerama. Ja uopšte nisam mislila da Lava Pajkić dobar govornik u skupštini. Zvučilo je kao, pošto znam da ste vi kolegi bili na fakultetu, mislim... Nemoj da se... Molim te, nemoj da me... Nemoj da me nerviraš. Jesi kopirala skript od Lava Pajkića? Ne, s tim čovjekom nikad nisam imala ni komunikaciju. To svi kažu. Da. Od uvek smo znali da je mali klašar. Ajde. To i Pajkić kaže. Rekla sam šta sam rekla, navodno. Pa ne, to je okej da kažeš. Ovi ne tužite, nisam klošar, kao i dokaži klošaru.